A mi prelazimo na sledeće predavanje. Kako efikasno predvoditi i razvijati uspešne timove? Marko Đurić iz Comtrade-a će nam ispričati nešto više o tome. Marko, dobrodošao na Bizit. Evo, hvala. Opet neko uživo. Da li se čujemo? Čujemo se, pretpostavljam. Dobar dan svima sa moje strane. Da vas pitam pre svega kako ste. Nadam se da je ok. Odlično, drago mi je da neko ovako pozitivno makar gleda na ovu celu situaciju. Imam jedno ključno pitanje za početak današnje diskusije. To je pre svega koliko vam je bitno da kompanija ili tim u kojem radite pre svega ne bude preopterećen radnim zadacima. Otprilike da vam ispričam jednu priču kako se ovo počinje. Jedan moj saradnik pre izvesnog vremena je bio zaposlen u jednoj kompaniji tradicionalnog tipa koja je iz nekih svojih razloga jako brzo narasla. Da kažemo da su imali dobar potencijal sa poslom i to se odrazilo na zapošljavanje svojih ljudi. Posle nekog vremena desilo se da su svi ti ljudi sticajem okolnosti prezauzeti. Vreme je ključan faktor kojim je falio u okviru njihovog poslovanja. Vreme su pre svega gubili na mailove, rad u tabelama ili recimo u okviru nekih svojih standardnih prepiski sa timom. Po našem saznanju, otprilike 90% nedeljnog vremena su provodili u mailovima i tabelama. S obzirom da su očigledno imali neki problem, gledali su kako to mogu da reše, naravno, što je efikasnije. Potražili su pomoć od nekoga ko je već prošao sličnu situaciju. Slična kompanija je nedavno bila deo tog istog problema koji oni imaju, znači vreme svojih zaposlenih, i sa druge strane potražili su savet od nekoga ko je to, da kažem, uspešno rešio. Savet koji su dobili primenili su u okviru svog projektnog tima. Projektni tim je pre svega bio zadužen za prodaju i krenuli su pre svega da štede vreme potrebno da svoje dnevne aktivnosti sa onih 90% smanje što više i više. Šta su uradili? Projektni tim pre svega bio je preokupljen mailovima, kao i svi mi pretpostavljamo. Sa druge strane, rad u tabelama. Pošalji jednom tabelu, vrati je drugom, pa opet na treću lokaciju, više ne znate ni koji je mail u pitanju. Sa druge strane, kako ja efikasno da pristupim tim tabelama kad više ne znam ni koja je ona od interesa, složit ćete se. Projektni tim je sa akcijama koje su pokupili, da kažem, od prethodne kompanije koja je prošla isti ciklus, uspeo da uštedi na svom vremenu i pre svega da se posveti, što je i cilj samog tog projektnog tima bio, svojim kupcima. Kupci su bili samim tim zadovoljniji, jer sticajem okolnosti imali su više vremena, više pažnje pre svega od strane tih prodavaca, a pogađate šta se desilo, rezultati u okviru prodaje se porasli. Što znači da je taj neki metod koji god su oni primenili dao neki rezultat. Na kraju krajeva, ceo tim u okviru kompanije o kojoj govorim je prihvatio i primenio metode koje su svakako doprinele da njihovo poslovanje poraste. Imam za vas jedan poziv za akciju na kraju ove priče. A to je pre svega, moderne tehnologije i ljudi moraju biti podržani, nemojte kaskati, odnosno kasniti sa promenama koje moderna tehnologija nudi sa sobom. Da vidimo kako to izgleda malo drugačije. Ono što je, da kažem, tržište pokazalo, ono što smo svi zajedno uspeli da saznamo i otkrijemo pre svega u okviru svega ovoga što se bavi timovima i razvijanjem timova, pre svega uspešnosti nekih timova, je sadržano u okviru ove metodologije. Metodologija je zasnovana na ljudima i na tehnologiji. Pre svega, prvo što smo zajednički radili sa svima je bilo poziv za procenu stanja. Ili discovery call, ako više volite na engleskom. To otprilike podrazumeva da uspostavimo zajednički odnos i da evidentiramo potrebe u okviru te organizacije. Drugi korak govori o tome da pokušamo na osnovu brojnih iskustava koje smo
sticajem okolnosti imali u okviru srpskog tržišta, da uradimo takozvani scenario poboljšanja samih tih timova kako bi oni bili što uspešniji. Brojne zadatke koje su bili predočeni pred nas, koji smo zajednički rešavali sa krajnjim kupcima, smo uspevali, između ostalog, da prenesemo i na ovakvu jednu metodologiju, što opet govore fine reference koje imamo i, da kažem, razumevanje u okviru posla sa kompanijama poput Delezija, Nelta, banke poput Vojvođanske Sože, između ostalog Telekom Srbija. Kada ustanovimo šta nam je bitno, onda idemo pre svega na treću fazu, a to je izvođenje potrebnog treninga. Pretpostavljam da već nagađate polako. Radi se o tehnologiji i načinu kako tehnologiju najbolje da primenimo na te timove. Hajde da pogledamo malo dalje kako to otprilike izgleda. U okviru ovog možete videti da je često, maltene i stalno, situacija u okviru nekih kompanija da prilikom kupljenog nekog softvera ili nekog alata koji treba da ubrza posao, kompanije se nađu u levoj fazi, odnosno u ovoj tamnoj plavoj fazi. Kupimo neki softver, instaliramo ga i pustimo ljude da radimo sa njim. Šta se dešava? Dešava se da ljudi jednostavno nisu ni sposobni s jedne strane, nisu ni voljni da se menjaju i nikako ne mogu da se prebace u fazu koja govori o usvajanju i stručnosti samih ljudi u okviru tih proizvoda, što pogađate definitivno utiče i na proizvodnju njihovog uspešnog vremena, odnosno uštedu njihovog vremena u okviru svojih dnevnih aktivnosti. Tehnologija je tu da nas podrži, ali sa druge strane potrebno je i ljudi da znaju šta treba da urade. Mi definitivno, zajedno sa svim kompanijama sa kojima smo radili, želimo da vi budete u finalnoj fazi. Pomenuo sam da je ključ za neki uspeh, između ostalog, u uštedi vremena, u osavremenjavanju svoje firme, kompanije, svog tima pre svega. Zajednički rad između ljudi i tehnologije. Microsoft 365, između ostalog, kao alat koji doprinosi svemu tome, može da vam ubrza posao iz prostih nekih razloga. Pre svega, dobro poznate stvari, Word, Excel, PowerPoint, uvek su tu i uvek su u nekoj najnovijoj i najboljoj varijanti za vas, pre svega zato što je to najnovija tehnologija. Sa druge strane, svi želimo da smanjimo broj mailova. Mailovi su broj jedan, što stičem ovako iskustveno u firmama, kao problem. Sa druge strane, tu je i zajednički rad na dokumentima. Verujem da vas se bezbroj puta dogodilo da ste poslali nekom neku tabelu, a pritom nije on jedini koji prima taj mail, nego ih ima 10 u CC-u ili, na primjer, direktno im šaljete. Pa neko vrati tu tabelu, pa ovaj drugi je obrađivao umeđu vremenu. Na kraju imate 3-4 različite verzije tabele, ne znate više ko je šta uradio. Što se tiče timskog rada, bitna stavka za sve vas je ova današnja situacija, kao i za mene, između ostalog. Znate i sami da su popularni alati u vidu online, videokonferencije, slično neophodna stvar kako bismo danas mogli da radimo od kuće i kako bi naš posao pre svega bio uspešan. Video pozivi, različite verzije dokumenata. Sa druge strane, koliko puta vam se desilo da kolega napravi grešku i da onda morate da idete, da se snalazite pre svega kako da vratite korak 2, 3 ili 5 unazad taj dokument. Ponavljam vam, to je gubljanje vremena, tehnologija je tu da to uradi za vas. Šta je još bitno? Naravno, security, sigurnost, kako više volite. Bitno je da vi ostanete vi u okviru kompanije koja vam veruje. Sa druge strane, bitno je da budete zaštićeni od virusa i ostalih varijanti, phishinga, malvera i slično što dolazi u modernom dobu. I evo, recimo, za kraj, zaštita uređaja, odnosno da budete sigurni da vaš pristup sa ove udaljene lokacije, bilo to od kuće ili sa nekog trećeg mesta, bude siguran. Između ostalog, na kraju, biznis i tehnologija moraju da rade zajedno. Često se dešava u firmama da IT odeljenja i odeljenja koje se bave čistim biznisom ne sarađuju najbolje. I to je sasvim u redu. Razlog je zato što zaista čoveka iz IT-a ne treba da zanima kako određeno sales odeljenje odvija svoj biznis.
Sa druge strane, sales sigurno ne zanima kako IT radi svoj posao. Koliko god oni bili različiti, postoji naravno mogućnost kako oni mogu da sarađuju. Tako da, kada pogledamo, to su dve strane istog novčića koji svakako treba da se nađu u vašem džepu. Za sam kraj, prilagodite tehnologiju i načine rada dok nije kasno. Vidite kako se menja tehnologija, potrebno je da vi napravite korak dalje, makar da probate da uradite nešto više sa time. I pre svega, uštedite vreme, smanjite mailove i sve ostalo što dolazi sa time. Hvala na pažnji. Marko Đurović, Comtrade System Integration, hvala puno, bilo je sjajno. Imamo vremena za jedno pitanje, ukoliko neko želi da postavi. Imamo ovde. Šta je prvi korak u ovom savetu koji ste nam dali na kraju? Šta treba prvo da uradimo? Hvala na pitanju. Prvi korak je da sednemo svi zajedno i da vidimo gde su bolne tačke u preduzeću. Da li su to mailovi, da li je to tabela, rad na dokumentima ili nešto slično tome. Svi ti koraci su verovatno ono što jednu organizaciju čini takvom kakva jeste u datnom trenutku. Kada ustanovimo principe, strategiju i rad, kako ćemo se dalje pomerati, apsolutno prvi korak će postati drugi, a samim tim i treći koji nas vodi ka nekim obukama i samim tim promjeni modernog radnog mesta. Hvala na pitanju. Imamo vremena za još jedno kratko pitanje ukoliko neko želi da postavi. Na online-u pitanja trenutno nemamo. Imamo. Slušamo. Izvinjavam se. Dobar dan. Dobar dan. Sve to istina, recimo, ali ja kao neko ko se, pošto sam direktor prodaje i marketinga, često se srećemo sa tim da ljudi prosto ne žele, boje se za svoja radna mesta uvođenjem digitalizacije. Vi ne možete da verujete koliko se mi srećemo sa tim, da se neko prosto boji, ja ću dobiti otkaz ako primenim vašu aplikaciju, ako uzmem vaše rešenje, i to se sve češće događa. Šta mislite da je, da kažem, odgovor na to, jer ljudi ne žele da primene savremenu tehnologiju iz razloga što se boje da će samim tim njihovo radno mesto iščeznuti i da će njih zameniti neki Excel, neka aplikacija ili drugo rešenje? Hvala vam na pitanju. Činjenica je da zaista ovakva scena postoji. I činjenica da uvek u firmama postoje ljudi koji su mlađeg doba ili starijeg doba. Mlađi možda treba da pomognu starijima, stariji možda mogu da pomognu mlađima, ali tehnologija je tu koja stoji. Postoje naravno načini kako voditi ljude kroz proces usvajanja tehnologije. Za mene je možda to brže, za vas je to za nijansu sporije, za nekog vašeg kolegu je to drastično sporije, ali postoje tačno koraci koji su definisani određenim metodologijama, koje su satkane u ovoj, složit ćete se, kratkoj prezentaciji, kako nešto možete da prevaziđete. I niste ni prvi, a samim tim ni poslednji, koji su na neki način došli do te granice i traže potencijalno korak kako da je preskoče. Tako da postoje definitivno alati, načini, treninzi pre svega, kako ti ljudi mogu da naprave svoj korak dalje. Potrebna je pažnja možda malo više ka njima, ali svakako je korak dalje evidentan i moguće. Hvala puno. Hvala vam.